Posle više od godinu i po dana, odbornici lokalnog parlamenta u Pirotu vratili su se iz sale Doma kulture u svoj dom u Skupštini grada. Na dnevnom redu današnjeg zasedanja nekoliko važnih strateških dokumenata i odluka o funkcionisanju gradskog i prigradskog prevoza. Mi prvi put donosimo dva nova plana za ovu lokalnu samoupravu, to je srednjoročni plan grada, a takođe i po prvi put jedan vrlo važan lokalni strateški dokument, a lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost od 2022. do 2024. godine. Naravno, bilo je tu i odluka o promenama što se tiče javno-privatnog partnerstva sa partnerom koji, jel tako, obavlja linijski, gradski i prigradski prevoz. To povećanje cena je prosto bilo neminovno, ali se gradska uprava trudila da uz subvencije maksimalno utiče da cene karata ne budu visoke, i znate da je cena mesečne karte ostala ista, da je cena pojedinačnih karata mora praktično da bude povećana za 20%. Posle kraće polemike usvojen je izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem apotekarske ustanove Pirot za prošlu i ovu godinu. Lokalna samouprava će pokušati da pronađe model da pomogne apotekarskoj ustanovi. Međutim, sada situacija je takva kakva je, o tome je govorila i direktorka i gradonačelnik. Praktično mi ćemo gledati da učinimo sve da nam ove apoteke ostanu. Kako ćemo, koji ćemo model izabrati, već imamo neke ideje šta ćemo, ali mislim da učinit ćemo sve da sačuvamo i našu apotekarsku ustanovu, koja je stvarno bila primer ne samo u Pirotu, već i u šire u Republici. I stvarno dosta je dugo odolevala, ali prosto takve su sada stvari i na nivou države, i znamo da je puno apoteka, većina apoteka državnih i već u stečaju, tako da evo naša se drži, a probat ćemo, jel tako, da učinimo sve da ostane i da funkcioniše i pruža usluge građanima Pirota. U oblasti imovinsko-pravnih odnosa doneto je 9 rešenja i odluka. Pod tačkom imenovanja i razrešenja, odbornici su doneli odluku da se za vršioca dužnosti direktora Narodnog pozorišta Pirot imenuje dosadašnji direktor Gradimir Filipović.